Ja živim u Nemačkoj, imam sina, ima 8 godina. Stiglo nam je pismo iz ministarstva da deca trebaju u utorak, da ako imamo sina da se obuče u haljinu ili ako imamo ćerku da se obuču kao dečak. I da bi deca saznala da li su oni muškog ili ženskog pola, pošto više nema ja imam sina, ja imam ćerku, nego mi imamo svi decu, a ta deca mogu sama da odluče kog su pola. I pošto sam ja učiteljici rekla da ja neću da obučem sina u haljinicu, jer moj sin hoće svakog dana da nosi neki dres, Ronaldo, Messi, Mbappé, i da on zna sigurno da je dečak i hoće da igra fudbal i da nema potrebe da oblači haljinicu da bi razmislio da li je devojčica ili nije. Morala sam da platim kaznu 263 eura, zato što mi sin nije išao kao devojčica u školu. I zbog toga hoću da se vratim, jer ne želim da mi dete bude nešto što nije. Hvala.